Dvodnevni rad sa svetski poznatim koreografom učenici su opisali kao dragoceno iskustvo i veliku čast, a najboljih pet je dobilo i poziv za Rim na internacionalnu radionicu modernog baleta. Mnogo će mi to značiti za moju budućnost, zato što se oprobalo u nečem drugačijem od klasičnog baleta i mnogo mi znači to što sam pozvana u Rim da prisustvujem tamo. Takođe, isto, jako sam uzbuđen što sam pozvan u Rim, jedva čekam. To je stvarno veliko iskustvo i radujem se tome. A iz Novog Sada u Rim Mauro Astolfi sa sobom će poneti neverovatnu energiju koju je, kako kaže, dobio radeći sa našim đacima. Dva dana jeste malo za rad sa decom, ali ono što je najdivnije u mom poslu je gledanje njihove transformacije i energija koju ja primam na ovakvim radionicama. Bilo je teško na početku, međutim sada kada sam video rezultate imam utisak kao da sam dva meseca radio sa njima. Saradnja sa Italijanom proizašla je iz želje našeg baletskog igrača, sada i profesora klasičnog baleta Branislava Tešanovića, da svet moderne igre dovede u Novi Sad, u kome je i sam napravio svoje prve baletske korake. Ostvarili smo ovaj prvi korak neke mogućnosti da im damo i nešto drugo. Znači, za trendove evropske u savremenoj igri, kako se radi u akademiji gde ja radim, profesionalnoj akademiji, kako se radi, znači da im otvorimo neke poglede nove, tako da i projekat koji se zove Prozor u svet savremene igre Evrope, baš to je neki početak. Novi Sad nekako je sa ovom zgradom dobio apsolutno idealan prostor da bi se ovakvi projekti mogli ostvarivati. Tako da nadam se da ćemo preko ovog projekta moći u budućnosti da dovodimo i neke druge koreografe. Dalje saradnja ići će upravo u tom smeru, a ideja je da se to razvije i u organizovanje zajedničkih predstava.